ja ne znam zašto se, da li zbog vere ili nešto, ali ona je bila muslimanka i bila je ušivena. Treba da uđe u brak nedirnuta, je li tako? Da, uđe u brak nedirnuta i to je čast familije, a svakako i njene. E sada šta se desilo? Bilo je tako divno veče i krevet i sve ambijente u sredini Singapura. I šta je bilo, mi smo se toliko zagrejali i... Koliko je imala godina? Pa mlada je bila, mlada je bila. Nije imala više od 20. godine. I onda je to počelo i došlo je da ona se, mislim, u početku mi je sve ispričala, kaže tako i tako i tako. Ja znam, moram da kažem, gledat ćem da je strašno delikatno pričati o tome. Da. Ali volio bi da one koliko možemo, naravno, jezikom koji može televizija da proguta. Šta se sve dogodilo, to je stvarno jedan čin onako, ja ga neću nazivati ovako ili onako, poštujući običaj nečije. Ali ispričaj koliko može. Bio je specijalan čin u tom slučaju, jer kad je došlo do one situacije... Jesi ti vidio kako to izgleda kad je ušiveno? Da, da. U stvari, on se ne premiće ništa da je ušiveno. Jer kosa pokrije sve i to, i onda je ušivena, valjda bila je da je samo mogla što ti napomene da ide u WC i da piški. Ali, da je nešto bilo i ona se protivila je dok je... Moj polni ogar bio, mislim, onako do glave, kaže, ili do brade. Ali čekali smo trenutak i na neki način ga je ona, kao onaj tetovac pasulj, ugurala. Da je povratno, pošto je televizija, malo će malo to, neka ljudi prave maštu sebi. Šta se dogodilo sa Končićem? I on se tamo odmaruje i pasulj, taj tetovac, on bubri, raste, šta ćeš, i ona raste. I na kraju, od silnih napetosti, devojka puča. Puko Končić? Puko Končić. Zbog čega i kako, to sigurno ne mogu ja da dokažem, ali pretpostavlja se. Zašto? I onda je ona stvarno to teško podnela, jer je počela da krvari. Krevet je bio potpuno sve, ali smo ostali... A da li je bila srećna? Pa bila je sigurno... Ima ovde scena... Ima sigurno bila srećna jer je došla u Štokholm. Vratila se, jel? Ne, ne, došla je u Štokholm da me poseti i misle na brak. Kako to objasna porodici, recimo? Pa neko verovatno proverava. Da li je sve u redu sa šivenjem? Ona je krila celo vreme baš i rekla mi, kaže, evo, došla sam kod tebe u Štokholm, jer je mislila da ću ja da se ženim. Ali uslov je bio s njene strane, ona je bila fantastično situirana devojka i familija. I uslov je bio da ja promenim veru i da budem kao musliman. I sad je tebi dobro došlo i kaže da to ne možeš da uradiš. Ja sam rekao hvala, ne mogu, i onda je ona, rastali smo se i bilo je nesporazuma između moje dece i nje, i tako da se ona vratila, ali mi je posle jednom i za uvek smo se rastali, fino lekla i napisala pismo da je bilo teško da objasni roditeljima sve. Mogu zamisliti kako to izgleda. Gledao sam malo stekli utisak o tebi. Neko ko voli žene, voli lepo i mladu žensku telo. Zašto neko takav onda potraži ljubav žene koja je starija od njega 10-15 godina? A nije baš i on bio mlad? Pa što da ne, sve ide. Naravno, ovi ne žele da me ne shvate pogrešno ljudi. Hemija je važna. Da li se čovjek tada razočara ili je to suprotno? Pa sve zavisi kako i žena i muškarac, kako je ponašanje u tom situacijama. Obično... Ne znam, ja u početku kao klinac i to sve nisam ni mislio na to, ali kasnije se okalio čovjek i kaže, ajde vidi šta je, kako je. I naučila ga gejša, je li? A gejše nema nigdje iz tog iskustva. Dobro, a sad ovako gledacima, kada ti živiš sa jednom kineskinjom, tako? Točno. Je li to malo uticalo i ovo priča o Kosovkima, baš zato? Je li to ono što si prenosa priča gejša i to sasvim opet druga kultura? Kad je reč o seksu. Jeste, ali kod kineskinje nije samo reč o seksu, naprotiv. Ja mislim da je kod nje seks zadnji, ali je dobar. A što to znači zadnji? I treba naći kod žene, devojke ili partnera veliko razumevanje u svakom delu. I sad, seks nije sve, ali ona je razumela sve što sam joj ja rekao i ona meni otvorenost, poverenje. Znači, govorite jedna drugima i želje svoje, tako na intimi. Želje svoje. Ponekad ona kaže, ja znam kakav si, šta si, kakav si bio, da li ti možeš tako da se odrekneš? Reko, ja pokušavam na svaki način.
i stvarno se smanjuje. Mislim da ću na kraju da se stvarno... Ne, oženem, ali prilagodim njenoj želji da totalno sve zaboravim. A kakav je dogovor s njom? Ako naleti lepša devojka od nje, je li dozvoljeno? Nema dogovora, nema lepše devojke. Devojka se ne gleda po lepoti. Nego? Šta ima u glavi i kakva je. Kako to sve vreme pričamo o seksu, ti sad pričaš o glavi. O glavi, lepo, nije sve u lepoti. Za mene nije. Pa ni za mene, naravno. Pa svakako, ali ovde se priča puno o lepoti. Kako, na primjer, današnje naše žene ovde, ja nisam ništa protiv njih, sem ovaj, one daju sve na šminku, na izgled. Zaboravili su onu mekoću prema nama muškarcima. A čekaj, ovde kažu, kad dođu stranci, kažu da nigde nisu videli toliko lepih žena kao u Beogradu. Nisu videli mnogo lepih žena, mnogo lepo našminkanih dotrenih žena. Svugde ima lepih žena, a i nema lepih žena. Sve su lepe na svoj način, sve su iste. Ali osjećanja pričaju, mislim, sasvim lažnu sliku. Dobro, putovao si i po Africi, je li tako? Molim? Bio si u Africi, snimaš. Bio sam u Africi. Sad gledoci vide jedan planetarnog ljubavnika, možemo tako da kažem. Crne žene? Crne žene su isto fine žene. Dobro. Boja nije važna. Važna je hemija. Kažu da su Etiopljanke najlepše žene. Abisinija, to je Abisinke. Čak je ima nova čuvena manekenka iz tog dela. Je li to istina? Pa ja kažem, za mene se ima različitih žena, ali za mene je važno hemija, kako se ponaša, razumevanje i sa moje i sa njene strane, ali su zgodne, fine, mislim, na taj način. Etiopljanke su isto fine. Imao sam jednu Etiopljanku u Štoholmu. Džemila se zvala. Bila je udata, ali se kišom sestre izvlačila uvek kao sa njom. Eto, imala je poverenja, ali je dolazila kod mene u stan, stan. Pa ja sam morao znati ženi muškarac da te pitam. Da li je to opet razlika u kulturama, pa se to i prenosi na seks ili ne? Ne, seks se prenosi na kulture, mislim da je tako. Dobro, ali da li je to razlika? Teo da napravim neko poređenje, dakle, tamo istok daleki, Švedska hladna, opet mi smo neki centralni deo i sad kažemo Afrika. Žene koje sam ja imao, mislim, nisu bile probne žene da bi isprobao sve kontinente. Ne, ali govorim ti, ali možeš da razmišljaš o tome koje su razlike, dakle, ono njihovo, šta je tradicija, pa se to prenosi na kraju. Da. Tradicijalno sam poštovao i one su poštovale svoju tradiciju dok ne dođe do osjećanja. Tačka, nema drugo. Onda su sve iste, jel? Onda su sve iste i sve su fine ako se fino uradi. Dobro, jel to znači da pravila koje si naučio od gejše možda preneseš i na Abisiniju, na Etiopiju? Pravila od gejše funkcionišu kod svake žene. Dobro. Ovako, da li su naši momci s kojima si se ti poznavao u Štoholmu, si izdržavali od ovo, ti nisi, tebi je sve to bilo, pošto si impulsivan čovek, ti si radio sasvim druge poslove, u jednom trenutku si, kad reč o onoj masaži, radio samo to tako, bio si štitio. Da li su se neki od njih ženili da bi preko toga dobili državljanstva? Interesuje mi ona priča, često se za, tako, kao u magli je, da li je istina da su naši momci koristili se i homoseksualnim iskustvima ili to radili da bi se snašli u svetu, u Švedsku. Pa, poslednjih vremena je to iskorišćavano na puno načina, ali taj jedan deo je bio plaćan da bi se dobio, na primjer, dobili se dozvola, ne samo naši ljudi, nego kontinenta ili svih država koji ne može da dođu na jednostavan način tamo, ali upoznati jednu Šveđanku ili ko živi u Švedskoj, devojka. Ili Šveđanina koji ima sklonosti. I onda zakonski ne trebaš da se ženiš, ali imaš sva prava kao da si par. I tako to se iskorišća dok se ne snađaš posle auta. Da postoji par i muški par, je li tako? Pa i muških parova sigurno ima. Ima li naših tamo momaka? Ne interesuje me, nikad mi se ne interesuje, ne znam, sigurno ih ima, ali tu vrstu nikad nisam probio. Dobro, reci mi, kad se ide na istok, kažu da muškarac nepogrešivo u grupi od 10 žena, koje su naoko žene, naleće na travestita. To je istina. Istina. A zašto? Istina, privlačnost. U čemu? Zato što su sve preterali ono što je ženski atribut, oni još imaju korak dalje. Privlačnost, ja sam jednom naleteo i da me drug nije upozorio, ja bi riknuo, ne bi sigurno riknuo, ali sam ga udario po cevki, cevanici. Zašto? Pa da se odlepi od mene. Što toliko je... Pa delovao sam mu valjda privlačno,
ali to je bio drug mi je samo rekao, kaže, nemoj cvele, kaže, on je to i to, pola žena, ma kakvi san. Ali vidi ti, sad se priča da je to kao nešto što je došlo sa novim dobom. A ti kažeš dok si bio u ono vreme mangupsko, dok ste tapkarili ispred bioskopa, da ste vi tačno znali ko su ti. Svi smo. I da ste ih šutirali. Šutirali. To nije lepo. Da, manili smo, dobro, kao klinac, ko te, u stvari ja i sad reagujem, je deće, bre. A zašto bi reagovao? Ljudi su, svako imaju pravo na sve, naravno, ukoliko to ne zloupotrebljava. Pa ja ne znam, to bi trebali nekog da pitamo ko je stvorio ženski, muški pol. Da. Ja ne znam zašto se oni, ja bom mišljenju, zato je stvoreno da jedan drugog, mislim, privlače na taj način. Sad što se izmenilo sve to, mislim, između zašto i kako... Kako to kaže narod, igramo se rupice i boce. Ima boca, ima... Ima rupice. Ne može boce i boce, da? Pa sigurno može čim ima tako. Dobro, kaži mi, taj period, je li toga bilo, treba bi da se vratim u taj period, dok ste bili dečaci sa Save. Jeste li vi znali, je li bilo među mangupima tako? Nisam naišao i ne verujem da je bilo, jer odmah se to oceni i odmah se kaže, ima, pusti pederčinu. Ali mislim se znalo, bioskopi su bili mesta za njih, jer kad čekamo, specijalno mi tapkaroši, kad smo bili klinci, i on odmah iza tebe, pa malo za Bulju ili ispred tebe, ili ali pesnica je šljakala odmah i onda brisanje. I drugo mesto je bilo pozorište, ono tamo, narodno. Pa da. I tu je bilo... I park ispred Jugoslavenskog danas? Ne, da, ne, WC. WC, tu su bili, dolazili, gledali ovo, ono. Ali interesantno, u tvojoj knjizi je WC vezan za mnogo prvih nekih doživljaja seksualnih u Švedskoj, ali neka to bude i za ono, za one koji će možda čitati ovu knjigu koja zove Purpurna reka, ispovest dečaka sa Save. Cvetan Slepcev bio gost Bisera. Ja mislim da smo načeli samo jednu veliku priču o kojoj se ne priča toliko na televiziji. Ne priča se... Ali zašto? Evo recimo, da li je u Švedskoj ovako priča otvorena? Samo jednu stvar, Vanja. Da. Jedan moj drugar, a i tvoj drugar, mislim, počeo se da zapostavljaš neke stvari. Dobro. I ovde piše, Vanja Bulić, gospodin, broj 003020, da se brineš lepše o članarini. Dobro. To je članska karta Partizana 2003. godine. Dobro. Hvala ti veliko. Ti znaš ko je to, je druga iz Partizana. Sad mi reci sad još ovo, zašto se o ovome ne priča, zašto mangupi preskaču uvek? Da ti kažem, kad god su dolazili u moje emisije, razbijači, najjači momci, samo su tražili da ne pričamo o ženama. Uglavnom ih je pratila ili ljubavnica do ovde, ili imaju drugu ženu, pa se plaša da ne pokvare posao. Ti, naravno, živiš u Švedskoj, pa ne možeš sve to da pokvariš. Da li je to razlog? Ne, ja imam svoj način života, a drugo, ja mislim da se oni plaše. Plaša se žene. Znači, u svemu mogu da budu jaki, a žena se plaša. Ali žene, to je slabost svakog nas koji nije ona vrsta od kome se ti priča. Dobro. Cvetan Slepcev bio gost Bisera, hvala ti još jednom. Ja mislim da gledalci reći, šteta što se završi emisija, ali poštovani gledalci, bilo je emisija Biseri, bit će još ovakvih emisija, laku noć, prijatno.